страшно. Не спаваш ноќ, две, три, четири, може да ти се помути мозък. Ја кад не спавам, Ивана. Ево, десно ми се да се бил у Белград. Знам, одеш он. Без ебанци, ја се отишла с козу лаут. Десело ми се да три ночи нисам спавала. Још кад не спава. Није тачно. Десело ми се да три ночи нисам спавала, нисам могла да спавам. И онда сам била као зомби ујутру. Ти не знаш колико сам се лошо осећала. Да сам ја у Белграду отишла до Лази Лазаревић, река дајте ми људи нешто за спавање. Ма наравно, не спавање, бре, утиче на психу, како не? Не, ја више нисам знала Ивана, ни дала сам отворила прозор, ни дала сам кренула у емисију. Увече сам имала народ пита, ја нисам знала Ивана где се налазим. И отишла и река, люди, дајте ми, морам вас одмах инекцију за неспавање. Милена, да ли, како објашнјаваш то што кажу за другари, да је он спавао најнормалније у соби док ниси била на острову? И ти, да, и многи, то сад су викали у глас, а како се вас зове на острову, да он спава овде и тачно не спава. Можда он зна ништа шта се дешава тамо. И он отворено каже да чека да го доште на пренос. Uopšte ne spavaš, otkako si u kući, Beloj. Dva do tri sata dnevno spavam i to je to. Dobro, kažu da drugari da se spavaju u kući. Intenzivno otkad su na ostrvu. Intenzivno otkad su na ostrvu, intenzivno kad se posveđe i on je ovdje. A kad su zajedno, normalno tamo spava. Ivana, zamisli neki dan. On ima neku vrstu šifre ili obsedno do Smiljana. Ivana, neku večer, ja i car napravim govor. 72 šifre. Diže, ljudi! Ja nemam obsedno za snim prema kome, Marija. Zamisli da ja sedam da čekam. Ti trebaš da komentariš iz druge teme jer se čekalo malo da se probude. Ja znam, evo, Marija viče u Trni. Ne znam da li je Marija upoznata s ovim. To je sigurno, to je zlo. A što Trni, ne razumem? Ne znam, zato što sam ja rekao, ja bi u Trnu od straha gledati ako neko čeka. Ako bi u Trnu od koga? Kaže car pasivna agresija. To je pasivna agresija, to je ozbiljna šifra. Ti možeš u svoji glavi da zamisliš ko zna šta. Kako je daleko bilo? Takvi ljudi čine svašta. Ima smisla. Ali ona kaže da nisam trnija. Što ne objasni? Znaš koliko bih hvala da me sa čeku nekom prikriku? Mama bi rekla, zaslušila si to, povredila si ga. Znaš koliko bih evo? Nemam reći da ti objasni. Ne treba valjda ići do krajnje granice da bi nekog uverili u nešto. Neke stvari su evidentne. Ja ne znam da li si ti gledala neku večer kad smo se ja i sad dogovorili da Miljana ode i da kaže njemu da njih dvoje pobjegnu iz realitija. Jesam kad ste ga ložili, a on je onda pričao kako mu ona daje tajne znakove. Da, zamisli. Ne, ja sam radio rekao za ta igrica. Oni su te ložili, bebi. E, kaže on da ne može na prođe igrica. Šta? Ivana! Pa gledala se, ajde kaže. Kaže on da ne može. Slušaj, Ivana. Ti mnogo malo staža imaš u realiti modu da bi se samo radio. Ti kažeš da si gledala, dobro, kaži šta sam rekao. Da, ja nisam ovdje da ti prepričavam. Pa ja znam dobro šta sam rekao. Tako da nema, ona je rekla nešto da se javi o Mariji. Ne moraš da se ugledaš na drugi nepoštovanjem voditelja, zato što će svakom da se obije u glavu tebi pogotovo. Ne, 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 ja nisam tu da ti prepričavam i da ti meni da odgovaraš. Ivana, on kaže da nije nasilno. A tvoja devojka ti na silu čestita Božić jer joj je mama naredila, ti si ljut na mene. Ne, ja nisam ljut na tebe, nema razum da budem ljut na tebe uopšte. Onda reci što si rekao. Kažem zato što nije rekla kako je bilo. Da, oni su tebe ložili i ti to nisi znao, sad se pravi da si znao. Na te tvoje igrice ne mogu da nasednem, zato što dobro znam kad se igra, kad je ozbiljno. Pa si onda svuda pričao da ti daje tajne znakove? Ne. Nisi? Ne. Ne. Nisi? Ne. Jesi siguran? 100%. Okej, dogovoreno. 100%. Otišao sa njom u rajski vrt, ona ga naložila da će pobjeći sa njim. Ja i car se dogovorimo s njom, da ona odje kod njega i da mu kaže ipak mislim da sam preterala, ajmo ti i ja da pobjegnemo odavde. Kad? Kad? U nedelju večer kad si ti bila na pregledu. Kad je bio ispred apartmana. Da, kad je bio ispred apartmana. Šta sam ja tebi rekao, sad kažem. Kad je došao ispred apartmana, car i ja se dogovorimo, kažemo njoj, otiđi kod njega i reci mu da pobjegnete vas dvoje. On će za nju da uradi sve. E pa zato ga jebe pokojnjak. Svakog muškarca treba da ga duži sve jedna žena koja je takav. Ajde, čuvaš nekog, Miki se dobrača. E, tako je treba. Zato se takvi ne zaboravljaju. Samo se slažeš sa mnom iz paba, ona priča, s njom se sme, topi se. Ja, on kaže da je znao da ga nisam su ga ložio. On meni kaže, ja mu kažem, brate, čekaj, Zora, čekaj, Buras, ja mu kažem, ako si znao, što si išao tamo? Ja ga gledam, ona ga vodi, on ide za njom, ko kuće, izlaze napoj. Ali gledaj, samo jednu stvar, ovo što je da se vratim, ovo što Marija rekla, okej je ta priča da svakom treba se čestita Božić i sve to, ali ako... Ali Filip je dao odličan primjer. Naravno, ispada da ona stvarno hoće da poremeti ovu vezu preko njega. Tako ispada. A da nema toga, nije problem da se čestita. Tako je. Ali imaš jednost... Meni je bolesno što on radi. Ali
da se slažeš samo, ne može u njemu da zamirimo, on ima prava da se bori za... On stalno meni viče da će doći do tog preokreta. Je se slažeš samo? On ima pravo da se bori, beri se, da. Ali da ne ugrožava. Na pošten način da se bori, da izmišlja i važi, ne. Da ne ugrožava. Ima i to, ima i to, nažalost. Svoja djeca ima pravo. Ali samo jedna stvar, Marija. Samo fizički kontakt nema pravo. Zola, šta je poenta kod Marije? Nemoj pošto poto, koliko god njega voliš, koliko god je pio uz tebe, nemoj pošto poto, slušaj. Ti si im trnu oku, ti bi smetao. Sve bi bilo. Slušaj, Marija, ja ide ne radim ništa. Nikog ne slušaj. Marija, ali ti kada... Šta ti misliš da treba... Ja mogu, Ivana, ja za dva sata mogu da im zakuvam ovo se. Evo, veruj mi da mogu. Hoćeš njima da pokvariš. Za dva sata. A može ne želiš, Marija? Ja ne radim to uopšte. Za dva sata. Šta da ne može? Ako je prava veza, to ne može da je. Ne, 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 ali ispod da ti Nije uspeo i neće uspeti, kao što je rekao za novu godinu da sam rekao sve će ovo proći i čestitala novu godinu. On to pokušava na sve moguće načine, kao kad priča sam sa sobom ispred apartmana i onda gledocima izgleda da ja njemu odgovaram. Razumeš, jer on kao psihopata priča i daje odgovore. Zamisli možda moj glas da mu ja odgovaram. Ono što bi on volao da čuje. Jao, pa to radi! Jeste, on lud. Pa to radi, lud je, da! On kaže ovo lud. A Marija, ona ne razume da gledalcima nama stvarno ispada ko da njih dvoje hoće da pokvare sve. Mikice, samo malo, samo malo. Samo sekund. Ja znam. Čekaj. Imaš pravo da čekam. Odneo ja džubri iz apartmana kad sam pričao s njom. Sa kim? Sa njom, tad iz apartmana kad si me vidio. Jesam odneo džubri. Samo sekund. Samo sekund. Pošto sam ja pričao sam sa sobom. Sam sa sobom sam pričao tad u apartmanu. Više puta ja ti čuo. Mikica me vidio. Dobro, pošto si ti čuo. Jesam li odneo ja džubre iz apartmana? Ja mislim da si nosio, ne mogu 100%. Kako je džubre? Nije bilo. Ti si donela mi je Lenore i ono što je bilo... Možda džubre zna ponekad progovoriti, slažem se. Ona mi je donela džubre... Ne laži! Ja sam ušla u apartman, hrana koja je bila sa desne strane, mislila da je to donela za mamu i da ne bi uključila sam klimu na 30 stepeni da se sluši Zorin veš. Odmah sam odnela hranu i džubre izbacila ispred apartmana, mislimši da ga ja ponesem sa džubre se ne iznosi 3 dana za Božić. I 3 dana za Uskrs. 3 dana. Evo, ona je ona dala luka. On iznosio. Iz kuće 3 dana. I ona opet njoj. Zola, neke stvari, to ja znam da si svestan. Da je on tu i da će biti pogleda i to sve. Ja znam da si toga svestan. Ali isto da stvarno da njih dvoje. Pa ona bi sve dala njenje primarje. Samo da se pričala si sam. Šta si mu dala kesu džubrita kad sam došla, našla haos, mašar u apartmanu. One flaše od Lenora. Sa stvarima i sa naređenim dole da se suše. Samo moje stvari, čiste koje su uđeri. Samo dole čiste stvari. Izbačene napad. Nikakav haos. To je sve sam se trudila da počistim. Kako je jedna kesa, to sam ja ostavila da se čeka mene. A sve i da sam mu dala džubre. Ja sam dole za to služivana. Sve i da sam mu dala džubre i stavila, a nisam mu dala, on za to služi. Ja nisam tjela da potegla. Ja to mislila da je zato došao, da mu dam džubre, da ponesi nešto. Bebica je sam potegla, tako da ti si jedina. Normalno, podržavaš to. Voli ga. Koliko je sad njega Miljana ponizla, realno. Kaže da on i služi samo za nosenje džubre. To ne trebaš govoriti. Ali gledaj, ja sad se obraćam Mariji. Da li je važno da je ponižava? Da li je moguće, rekao, da ti ne podržavaš to, a vidi koliko ga ponižava ona. Da, ništa se ne vidi. Ovo što pričamo, on čeka po svaku cenu. I on ne odustaje od toga. Znači, ne odustaje da se ponižava najstrašnije Miljana. Ali opet, vidi, opet moram da kažem. Znači, njemu je na pošten način, da na remedija, da ima pravo da te čeka. I sam je tu. Evo, vidi ovo. Ali, Mikice, neko toliko da te odbacuje kao Miljana njega. Da beže, da govore, da se plaše, da ih konfrontira psihički. I neko da ostane i da mu sve to bude simpatično i smešno i govori tačko i priča sam sa sobom. To je svima nama neshvatljivo. Ivana! To je nenormalno, ali... Ivana! To je onda cilj neki deset. To je cilj deset. Meni, za ljubav, to ne može da bude. Ali oni imaju
samo da bori, da se bori i to naravno, Ivana. Ali Marija ali Marija mora ovdje glavnu ulogu da stvarno i zbog nas i zbog gledalaca da ne bude da stvarno hoće da zbog tebe opasno. Ne zbog mene, Marija. Zbog vas. Ne može ona, ja ti sad vrijeđa. Zbog vas. Ja nisam na strani, ja podržavam ono što si. Pa ti si prvo čovjek rekao da bude sa Zoran. Ja se sjećam tvog ulaska. Ti si ušao ovdje na vrata i odavde. Ali je rekla, ja ako je sa Zolom, tad si bila sa bebicom, čekaj, tad si bila sa bebicom, ona je ušla, ja se sjećam tvojeg, i rekla si, ako je srećna sa Zolom, od mene ima blagoslov i bude zvoj. Pa to je rekla, samo čisto onako da kažem. Ali onda je uverava da joj to nije srećna. Ivana, ja mogu da shvatim. Oni dokazuju. Ali oni nemaju svađu na Rajskom ostrvu, nijednu. Nijedni ovdje samo kad dođu ovdje za crni stoj, kada on... Isto, manje više se smrdamo s njima ovdje. Marija! Najbolje. Imamo svađu samo oko toga. Na Rajskom glavi ostrvu niste imali. Ste imali svađu na Rajskom? Evo, podsjeti me, možda sam ja. Nijednu. Imali ste ispod vrema jednu, ovo skoro 5 minuta, da? Ivana! Na Rajskom ostrvu su sami Mikice. Pa dobro, to je da imaju ovo. Kuće šta nas skloni, hoću li ja ovo da skloni im ona ovo? Da, dobro. I da će da bolje da zapeku butkicu ili reši ili sirovi. Bravo, onako su kad sječem, da li da deblje sječem ili tanje? To nam je najviše se raspravo. Aj, čujem još neku. Aj, izvoli Ivane. Ja ću samo da kažem da mi sad opet malo... Ivana! Stani, bebice! Tiha voda... Bregrona! I smebice! I on mi se zadovoljstvom primio da mu ja upalim ovako jednu šmarčinu, ali ja neću! Miljana, aj sjed na mjesto, više ništa ne komentariš, nek Ivan završi svoj izlaganje. Apsolutno nijednu riječ više. Ja bih ovo sad, sve ovo razumem, apsolutno ovo Mikica što je rekao, to smo apsolvirali odavno da ovo što bebica radi ne spada u normalne stvari. Ja sam negde tu malo razmišljao mjesecima unazad, prvo mi je bilo užasno odvrtno. Sad, ovako kad sublimiramo sve, inače, on nju voli, ja ću samo da kažem, da on, po mom viđenju, on nju ne ugrožava fizički, on njoj ne preti, on njoj ništa ne radi. Da je nenormalno, odmah da se razumemo, užasno je, i ja se nekad pitam kad ga pogledam, kad gleda kroz prozor i kroz vrata, pitam se da li je normalno. Sve bi ovo bilo super, meni ovdje dve stvari su čudne, to je zašto Zola, koga stvarno smatram, pa ajde reću, sigurnim muškarcem u svoju ljubav, čemu ovolika borba, osim što ima borbu s Marijom koja traje godinama unazad, i to apsolutno nazovem, ovaj čovjek je relativno nov u Miljaninu životu, njen posljednji momak, koliko ja znam, 10 mjeseci. Ne vidim toliku smetnju, pored ovoga što sam rekao, da ih ne ugrožava fizički, da im ne preti, da im ništa drugo ne radi. I jedna stvar koja se apsolutno, totalno zanemaruje, a opet se radi u ovoj situaciji opšte haosa, gde sad opet 5-6 ljudi su protiv njega, on čovjek jednostavno nije toliko možda rečit u tom smislu. Kapiram Zolu što brani Miljanu i njene poteze, ali ne samo da zaboravimo da je Miljana godinama unazad radila 10 puta gore stvari muškarcima. Nego što mi je potrebno da pominjemo od farbanja kućića, jurenja, da ne pričamo svojim... Čekaj, si sad besna na nju što je ono pukla i rekla da nećeš da vidiš Željka, jer ti nekako mi je delovalo da si više... Koga briga kućići šta je? Da si mnogo više uočio njegovo stanje. Bilo kad je bilo dete. Ivana, nema veze s tim. Nemojte svaki moj komentar za bilo koju osobu da vezujete sa nešto... Ja sam komentator, komentarišem ono što sam trenutno čuo, ništa ne vezujem, nisam... Božić i čestitanje. Ja što se Božića tiče... Ivana, pa što sad pričaš? Ti sačekaj me, brate. Što se Božića tiče, bio sam tu. Marija jeste rekla, čak sam ja rekao, i slažem se sa tim da je čovjek pre samo 5-6 mjeseci, koliko ja znam, njoj pomagao, odnosno njenoj majci, vozio je, izvinite, ali to ne bi trebala normalna osoba ikako da zaboravi. Najmanje što može da uradi pored svega ovoga je, izvini, to je najmanje što je vozio, nije spavao. Drugo me ne zanima, ona neka ga mrzi, neka ga bije, neka ga rodi. Ajde, Ivane, da se mi vratimo na temu. Da li je Miljana pogrešila što nije želela čestita Božić i time ne želi da mu daje lažnu nadu i ne želi nikakav kontakt? Evo, ja ću, mislim da je pogrešila, zato što čestitanje Božić ili taj trenutak, to je 5 sekundi, ne može da promeni situaciju. Postoje mnogo drugih načina i oblika ponašanja koje ona može da primjeni zajedno sa Zolom da bi uklonili bebicu iz svog vidokruga. Za to treba vreme. Ja sam i dalje za tu varijantu, kad god se ovakve situacije pitaju, da pustite, jer ne može ovaj čovjek, onda će biti stvarno za lečenje i za hospitalizaciju, bude li ovo trajalo u nedogled. Ovo mora da prestane. Ne postoji. Bili smo zaljubljeni ljudi, pa nas neko ostavljao, pa smo tripovali da ćemo biti zaljubljeni u tu osobu celog života. To jednostavno prođe, pogotovo u ovom prostoru, možda je kod njega to malo teže. Da, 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 da,
Ali ja ne vidim da on toliko njih mnogo ugrožao. Ja bi ga pustio, ignor, neki malo duži ignor. Mislim da će on, dečko, da se negde prilagodi ovoj situaciji. Pa nije, osim ako se dokaže suprotno da je potpuno lud da počne da pliva do ostrva, onda stvarno diže mi ja ruke, razumiješ? Mnogi kažu da je... Ivana, mogu ja da odgovorim? Možeš, naravno. Izvolite, sad. Videla sam te, Mića. Ti si bre budale. Hvala, mnogi misle da bi možda se Bebica lakše otkačio da Marija ga ne drži toliko. Naravno, to je jasno odakle. Vjeta duva i to nam je jasno odakle. Ima najveću podušću. Prolepša vremena, da bi možda plivaš. Izvini, Zola, Marija je pre neki dan rekla ovde. Stani, Jelena! Marija je pre neki dan ovde rekla, meni ponovila u pušioni. Znači, ovde sad postoji druga konekcija koja je i dalje jako čudna, a to su Marija i Bebica. Meni tu i dalje ništa nije jasno, jer mi je ona obećala, ja i ona pričala ovde prekrišća. I rekla ovako, ja kažem, ženo, ostavi ga, nemoj da bi onaj klip kad ga savjetuje nešto. Ja kažem, ona kaže, u pravu si, neće više, šta ga više ti savjetuješ? Svaka rečenica koja Marija se obrati Nenadu, koji nju gleda preko stola svaki dan, ovde za stolom, on non stop gleda u Mariju, isto ko što gleda u Miljonu Izu, isto. To je jako čudno, to se treba stvarno neki psihijatar da... I ako Marija mu se obrati jedan put i kaže, Nenade, nemoj više, njemu to daje satisfakciju da jes dana ponovo radi. Ona isto mora da ga ignoriše. Ona mu je benzin u svijetu. Ona mu je benzin. Nikada. Jeste, Marija, a meni si rekla neću više pravo lepše. Psihopatsko poražanje, ako se 1% može se opravdat na osnovu Marijinog vjetra u leđa, a bi odgovorio samo Ivan, sjećam se cijelog izlaganja. Ivan, ti si rekao da ona fizički, da on fizički, samo malo da završi, stajan, začekaj. Da on fizički ne ugrožava nikom. A ti si u paranoji od mene. Ma naravno, da će mi se tresu, vjeruj, jutro će, ne znam nikako, neću da se izgleda. Da, ajde ga. Jeste. Ne znam da fizički nikog ne uključio. On je u veći nego što sam ja bio za njega. Čekaj da kažem. Jeste u paranoji. Ivana, samo da odgovorim, znaš da jesam, ti me poznaješ, vidiš da sam... Ali ne deloš mi da ti je sve jedno. Tako je. E, hoću da odgovorim. Ivana, vjeruj mi. Preznoj, Josip. Ja sam se udebljio previše. Što mi je u redu? Umišlja. Kad je Ivan rekao ovo da Bebica fizički nikog ne ugrožava, ja ne znam da li je i jedna osoba rekla da on bilo koga fizički ugrožava. Tako je, nije ni optužen. Kad si rekao ovo da ona u prethodnim godinama spopadala pjevače, slažem se, mi već unazad 6 godina svake sezone pričamo o tom. Ali to što ona radila ne opravdava ovo trenutno nego... Nisam ja rekao da opravdava... Tako da je besmisleno što to i pominjemo. Nije besmisleno, ja nisam rekao da opravdava. A ne znam čemu onda pominje, što je ko da ja kažem... Ne vidim sada toliku brigu za toliko njega, zamisli onda radio, zamisli da on dolazi u krevet, da vas farba, da vas prska. Ali čemu taj komentar? Ja si ti time hteo da kao kažeš, okej, nije on baš normalan, ali nije ni Miljana, u tom sviđa. Ali mi sve znamo ovo za Miljana, mi već unazad 6 godina pričamo o tom. Kad je bio Miša prekošte godine, svaki sastanak smo pričali o tom. Za Dušana Stivara, za Davo Hrvoga. Ti braniš i treba da je braniš. Ne, ne brani me, samo kažem. Ali ne bi trebalo ovo toliko, jer kažeš, ne vidim pojetu. U stvari ne čak i ti. Ali ja i crkoš od smeha, vidi, i Bebica i Marija. Ivana, ujedno da odvojite! A Miljana je mene tamo kad nisam... Evo, Ivana, sad ću ja da ujedno odvojite! Ivana! A da vas pričamo trenutno! Da pričamo moje, to je prošlosti! Ivana! Ivana, sad moram da odvojim i te, pošto sam rekao da ti možda djelujem, morate shvatiti i ti! Dobro je rekao, i ona i ona mislja, ono meni on smeša. Da im odgovorim, ja ne znam da li on kapiraju i da li gledalci kapiraju. Ona i ja, ovdje se uglavnom... Sa 90% stvari sprdamo. Pogotovo s ovim sviđama. Vas dvoje? Nas dvoje. Ako vi vidite da 1% nas remeti bilo šta što nama ovdje pričaju, onda ne znamo. Dobro, vi jeste postali... A mi kad dođemo ovdje, ovo je nama klasična sprdnja, ali volimo da dokažemo narodu ko smo mi sad, a ko su ovi koji nas komentarišu. Da. I koji pokušavaju da nas rastave. To je jedina stvar. A to što se ja malo preznojim, zato što imam previše kilograma i malo sam se, malo više usvinio, ona sve zgodinja i zgodinja, ali to ne znači da ja neću da krenem. Pa znači ona je aktivnija, ti si lepiša. Na ono moje 100% jeste, ona aktivnija, slažem se, pogotovo jutros. Ja ne znam odakle, onakva kodinća. Ajde, čujemo Aleksandru, Aleksandra, dobroveče. Ajde, ustani brže, malo, korak po korak, izvor Željka. Ja sam se već danas pokajala kad sam sigrala sa Željkom, Zora i ja i Filip Cara smo sigrali, Miljan sa njim sat vremena, ali sam se setila da Ivan ima virus i nisam htjela niko da ga zove da virus ne bi prešao na Željka. Ja sam se već danas pokajala za to što sam... Ajde, Aleksandra, čujemo i tebe. Dobroveče, Ivana, dobroveče svim gledalacima, ja se izvinjam što ovako izgledam, ali sam bolestna.